Molim? Ja bi trebao Miljenka. Miljenko ne živi ovdje, krivi broj. A ko je to? Što vas briga ko je? Miljenko nije. Ja bi volio znati kome pripada tako lijep ženski glas. Da, a ja bi željela znati ima li života u svemiru. A jeste li vi Miljenko? Jel vam ja zvučim ko Miljenko? Zvučite mi kao žena koja zna što hoće. Pa vas sigurno neću. Ne znate što propuštate. Propuštam doći na vrijeme na posao. A zašto ne bi vi, recimo... Ne bi. Idiot. O, jebem ti. Miljenko ne živi ovdje. Oblačite se za posao. Da. Znači da ste polugoli, šta imate na sebi? A što je tebi danas? Šta bi mi bilo? A nekako si čudna. Zašto? Pa samo šutiš. Loše mi je počeo dan, Đurđe, dobro? Kako ti ne bi loše počeo kad samo šutiš? Nazvao mu jutro neki manijak i počeo mi pričati nekakve gadarije na telefon. Jel? Što je rekao? Pitao me što imam na sebi. Jaj, otkad mene to nije niko pitao. Možda bi te pitao da se zaposliš, recimo, na vrućoj liniji? Pa možda se tvoj Martin zaposlio na vrućoj liniji, pa ti to ne znaš. Da, a sljedeći put kad me taj frajer nazove, lijepo ću mu ostaviti otvorenu liniju, pa neka dobije računa nekih 1000 kuna, baš me briga. A misliš da će opet zvati? Pa ako nazove, daću mu Martina. A što je još rekao? Pa pitao me da li imam slobodnu frendicu. Stvarno? Ne. Šteta. Šteta. Šteta! A ti može biti, ne znam, serijski ubojica, tebi je to šteta. A reci kakav je imao glas, je onako lijep, dubok? A vidiš, ne znam, ali mi se činio ko da je malo prehlađen. Jadan. Da, jadan. Jadan manijak. Sljedeći put kad nazove, ja ću mu dati tvoj broj telefona. Stvarno? Da, samo nisam baš sigurna da mu se sviđaju žene. Kak sad to? Pa ne znam, kad je nazvao, prvo je tražio Miljenka. Pa mogu ja biti Miljenko? Možeš? Mogu. Da vidim. Pa kad sam ja bila mala, mene su zvali Miljenko. Miljenka, Miljenka, a ja se nisam htjela odazvati. Šalim se. Miljenka tražio. A budale. A šta je bilo? Ništa, ne paničari, malo je razbio glavu. Čekaj, si ga vodio doktoru, mu trebaju šavovi. Ne treba, samo se malo grebo na nogometu. Nisam ja, rekao mi Viktor. Ko je Viktor? Viktor Friković, mladunče, one alkoholičarke te je. Smiri se. Neću se smiriti. Jel te namjerno? Je. Nije. Otkud ti znaš? Mislim, ti nije bio tamo. Zato što su frendovi, zašto bi ga nam... Zato što su Frikovići poznati po niskim udarcima. Udario ga je u glavu, to nije niski udarac. Ponižavaju frukove od kako je svijeta i vijeka. Spreseravaju se sa svojom lovom, restoranima i sa svojim skupim putovanjima u Španjolsku. Kud si krenuo, šta? Malo ću porazgovarati s Frikovićima. Pusti mene da ja razgovaram. A, misliš, razgovarao bi s Frikovićkom da ne bi? Biba, opet ćeš napraviti cirkusku kad su ga htjeli vojiti u Španjolsku. I? Jesam bila u pravu? Ajde, smiri se pa ćemo to sutra. Neću se smiriti i nećemo sutra. I trebao si to mladunče razbiti još u Španjolskoj, baciti ga u koridu bikovima. Sad ne bi imao razbijenu glavu. Molim. Je li tamo Miljenko? Znaš šta? Kad završim s Frikovićima, razbit ću glavu i tebi i Miljenku. Jesi me čuo? Idiot. Martin? Martin? Ja sam si malo razmišljala oko ovoga s Darkom i mislim da si ti za sve kriv.
Ja? Da, ti. Trebao si ga naučiti kako se brani. Mislim, moraš mu biti uzor. A ti kakav si ti muškarac? Ove kuće su onako izmijenjene uloge. Mogu se ga ti naučiti kako se tuči. Ja! Pa ja sam za ovo slaba ženica. Ko je to sad? Manijak, hoćeš se molim te javiti? Aha, a sad jesam muškarac, a? Kakav takav, jesi ipak. Ko je? Ja bi trebao Miljenka. Ja sam. Jel vaša žena radi u dućanu? Da? Jel znate vi da vaša žena ima aferu sa poslovođom? Mislite seksualno? Ne političku, nego seksualnu. A dajte ovo. Samo se vi smijte. Ko se zadnji smije, najslađe se smije. A otkud znate moju ženu? Žena vam se voli šetat pol gola, pogotovo na poslu. Ma ko je to? Neko ko vam želi dobro. Ja sad moram ići, ali javit ću se opet. Slušajte vi. Lak noć, živjeli! I šta je bilo? Ništa. Manijak ko manijak. Dobro, zašto si onda tako dugo s njim razgovarao? Kaj, našli ste si zajedničku temu, jel? Da, tebe. Jo. Pa bolje mene nego Miljenka. A otkud manijak zna da radiš u dućanu? Molim? Rekao je da imaš aferu s Piškorićem. Martin, pa prije bi imala aferu sa Frikovićkom nego s Piškorićem. Ja isto. Ne, ali stvarno, otkud manijak zna da radiš u dućanu? Gle, ne znam, možda je neki nezadovoljni kupac pa mi se sad sveti. Jel koji? Martine, ne znam, svi naši kupci su nezadovoljni. Mislim li ja ne mogu vjerovat da si ti sad pomislio da bi ja mogla imati aferu s Piškorićem? Pa nikad se ne znam, mislim, ljudi žive čitav život da se ne upoznaju. Da, ali ja njega mrzim. To ti kažeš. To svi znaju. E pa tanka linija između mržnje i ljubavi. E, pa dragi moj, da je tako, ja bi te već odavno pobjegla sa Frikovićkom. Piškorić. Mislim. Miljenko. Molim? Miljenko. Nisam ja Miljenko. Pa nisam ni ja. Ja se zovem Franjo. Mogu ja za vas biti Miljenko? Koji mi je telefonski račun? Šta se to vas tiče? Pa tiče me se ako svoje impulse trošite na mene. Vi niste normalni. Jadan vaš muž. Molim, što bi to trebalo značiti? Da bi vas ja doveo u red da ste moja žena. A kako vi znate da sam ja udana? Pa imate prsten. Da, i vjerna sam svom mužu. Aha, mogu misliti. Znate šta? A vi nemate, jel, pametnijeg posla nego zivkat okolo druge ljude. Ako imate nekakve pritužbe na mene, tužite me mom šefu. Ali da, ne možete me tužiti mom šefu, jer ja spavam sa svojim šefom, jel? I spavate sa šefom? Spavaš sa šefom? Ko tu spava sa mnom? Besplatno nitko. Ako vi ne znate, otkud bi mi znali? Pa što se tu događa, što je? Ovaj gospodin tu me maltretira telefonskim. Fruk, gospodin je već godinama naša mušterija. Da, pa nije ni čudo onda da zna sve o meni, jel? Sad ste i paranoični, osim što imate sve druge oblike ludila. Vidim da je vrijeme da počnem kupovati rude. Da, i ja. Jeste sad zadovoljni? Biću zadovoljna kad me prestane uznemirava telefonski. A bi vas ubilo da ste malo ljubazniji? Ne znam jer nisam nikad probala. A uvijek puno toga kupi. Hej. Alo. Ti si tako bila na poslu?
Kakva? S tako dubokim dekolteom. Uvijek imam takav dekolte, kaj pričaš gluposti? A se čudiš kad te obsjedaju manijaci. Šta je s tobom? Viktor mi je podrapao majtu i rekao ako nekom kažem da će me ubiti. Jel ti čuješ ovo? Sutra ja po tebi dolazim pred školu. Neću. Šta misliš neće, šta hoće da te Friković ubije? Da, ali ako dođete po mene, on će svima reći u razredu i svi će mi se smijat. Znaš šta sad mi dostavim, sad mi je stvarno... Šta radiš? Ne idem ju zvat! Mislim, ovo je prevršilo sve mjere i granice. Molim. Samo se vi molite! Ko je to? Znate šta, nemojte da ja dočekam vaše dijete ispred škole. Pupi! Dođe, neka luđakinja se prijeti da će nam otet Viktora. Slušajte vi, ako mislite da ćemo zbog našeg imovinskog stanja nasjesti na ucjenu, gadno ste se prevarili. Kako imovinsko stanje? Pa dobro, ljudi, šta vi mislite da parama možete raditi što god hoćete? Ne ide to... Ovdje Martin Fruk, dobar dan, da. Vaš sin nije istukao našeg Darka i prijetio mu. Ne, to nije istina. Naš Viktor je uzorno dijete, a vaš Darko je prvi napao Viktora. Ma znate šta, hoćete reći da moje dijete laže? Samo malo, ako Darku bude falila i dlaka s glave, onda me se samo lijepo Zašto ti to napravi? Zašto si prekinuo? Zato što sad ti zvučiš poput manijaka. Još nas prijaviti. Samo malo, sad sam ja manijak. Mislim, odakle ovaj obrat? Ne razumijem. Jedan psihopati maltretira dijete, drugi maltretira ženu, a ti mene optužuješ da sam ja manijak. Ne, ja tebi optužujem zato što nosiš taj preduboki dekolte. Tebi je ovo smiješno? A mislim, ako je Darko prvi počeo, je. Biba, što je tebi? Ponašaš se ko... Manijak? Ne, ali izgledaš mi malo prenervozno. A ne mogu si pomoći. Za svakog mislim da je taj. Za svakog. Taj? Pa manijak, Đurđa. Zamislite, mora biti netko iz dućana, netko od kupaca, netko ko me malo bolje pozna. Jučer mi je nazvao i rekao da zna da je Sandra ovdje na praksi bila preko veze. Zamisli. A, to ti je tako kad imaš prljavog veša. Koliko sam ja puta rekao da moramo paziti na račune? Više od 50 manje od milijardu. Vi nemate telefon doma. Telefon u trgovini služi samo za posao. Nabava, dostava, ne za vaša privatna laprdanja. Ja, još neko spomene telefon. Ja ću... Fruk, maknite se od blagajne. Zakaj? Da ne ozlijedite nekoga od kupaca. Moramo s nekamo maknuti dok ne izliječite te svoje psihoze. Pa kam ću ja onda ići? A razmišljao sam da vas bacim na suhomesnato, ali se bojim da ćete tamo nekog zaklati. Jel vi sad mene ovo kažnjavate? Zbog čega? Zbog tog trača da sam vam ljubavnica. Ne, uobičajeno je da se namještenice zaljubljuju u svoje šefove. Moć je afrodizijak. Ja. Đorđe. I meni, tad će mi tata dao. I meni moj. Moj tata vozi Audi, osmi sluša. Ko je prvi počeo? On! Ko je prvi počeo? On! Ma... Pa... Martin! Šta je? Martin, telefon, manijak je. Ma nije učinila ti se. Nije mi se učinilo, Martin, zvoni, manijak je. Paranoična si, spavaj. Slušaj me dobro, ti manijak jedan. Nije istina da spavam sa svojim šefom, a ono sa praksom... Ovdje je Jasna Friković. Halo? Šta ti hoćeš? Spavaš sa šefom? Pitala sam šta ti hoćeš. Htjela sam ti reći da je vaš Darko jučer istukao Viktora pred školom i to na očigled tvoga supruga. O, krasno, to onda znači da sam samo ja propustila zabavu.
Đurđe telefon, daj se odjavi. Halo? Jeste vi naručili buđenje? Jako smiješno. Ne spavat! Što je tebi? Ako dođe Pišković, nećemo ga se moći riješiti pol sata. Da, znam, ali ne mogu, nisam spavala cijelu noć, umorna sam ko pasak. Nemam problema s Darkom u školi, onda onaj glupi manijak me maltretira. Oko nisam sklopila. Biba, a jesi te palo na pamet da tražite onu uslugu ispisivanja brojeva na telefonu? Vidiš, ko bi od tebe očekivao nekakvo konstruktivno rješenje? Ko bi od mene uopće očekivao rješenje? Da. Tu se skrivaš, a? A imaš kakvo konstruktivno rješenje za ovu? Ne samo destruktivno. Jesi zadovoljna? Dete mi invalid, jesi sad zadovoljna, a? Zahvaljujući tvome derištu. Na što se dogodilo? Popiknuo se dok je jurišao za Darkom po školi da mu razbije glavu? Strgao je košicu stopalu, jednu malu, ali jako bitnu košicu stopalu. I to zato što je Darko stavio kamenje u nogometnu loptu. Nemam samo ja konstruktivna rješenja. Došla sam ti reći da ću svemu ovome izvijestiti ravnatelja škole, školski odbor, pedagoga, psihologa, a razmišljam si bome i o podizanju privatne tužbe. Zašto ćete tužiti? Kjeta tebe briga? Itekako me je briga. Ne dopuštam da se tuže moji zaposlenici. Osim toga, tko će mi raditi inventuru? Dok se ona bude vukla po nekim sudovima. Bibin šef. Da. Sad mi je jasno za kaj branite. A, Biba. Mama. Oh, sorry, baby. Vidit ćemo se još. Jesi ti njemu stavio kamenje u loptu? Nisam. Pa kak je onda slomio nogu? Ja sam stavio jedan kamen. Pa jedan kamen je dosta da se slomi noga. Kad je jadnik i voliš se previše mazit s mamom. Daj me nazovi s mobitela. Sad? Da, sad. Pa što ne bi bilo jednostavnije da odemo razgovarati u spavaću sobu? I sad ćete razgovarati gdje ste pogrešili u mom odgoju? Ne, premda bi trebali, nego sam uzela ovaj lovac koji pokazuje broj telefona svih koji nas zovu. Na Boga mu, što nije bitni odgoj našeg sina od telefonskog manijaka. Ne, a reći ću ti zašto. Zato što me zivkanje tog manijaka izluđuje i uskoro ću postati neupotrebljiva i ko majka i ko supruga. O, koja bi to bila strašna promjena. Molim? Molim? Dobro večer, jel tamo Miljenko? A, imate neki novi trač o meni? A ne, a onda vam ja mogu ispričati pare. Recimo, onaj kada sam kartala poker u prekovremene. Ne, ili još bolje, onaj kada sam ucjenjivala šefa za godišnji odmor. Evo imamo još recimo jedan, kada sam provalila po noći u dućan. Ste zadovoljni? To je negdje jako blizu tvog dućana. Jako blizu. Ti bedače, jedan štorastu, džubre jedno. Jesi dobro? Ti rekao da je moja mama slob. Nisam to ja rekao, nego to je mama rekla za tvoju... Nisam rekla slob, nego sam rekla snob. Moja mama je rekla da tvoja mama spava sa svojim šefom. Molim? Što si rekla? Tvoja mama alkoholičarka. Šta si ti za mene rekla da sam ja alkoholičarka? To si rekla? Seljanko, jedna sirova. Kom si ti rekao da je seljanka sirova? Kom si rekao da je seljanka sirova? Ajde doći. Ej! Šta ćeš ti mene gurati? Šta ćeš ti mene gurati? Šta ćeš ti mene? Šta ćeš ti mene? Ti ćeš meni govoriti, ti ćeš meni govoriti. Pusti prva! Pusti prva! Pusti prva! Pusti prva! Pusti me! Na tri! 1, 2, 3! Evo ti nam, šta ćeš mi meni govoriti? Šta? Ne, bolje, Šta nemoj? Ma, oči ću je skopati. Ma nemoj! Seljanko, jedna! Dođi!
Dođi. Sedi. Šta bi se dođi. Polako, vidi. Sedi. Hoćete vi zaključat? A, da. Ajde, hvala Bog. Nemaš beda, Bog, pusta. Bog. Da? Dobra noć, jel tamo Miljenko? Samo trenutak imam nekog na drugom telefonu. Imam ga na liniji. Pa šta ste trebali ponovno? Čujem da vam se žena potukla na javnom mjestu. Jel? Da. Ne, ništa, ne. Jebi ga. Ok, Martin, imam ih.